Gledala sam se za komentari, baš, znaš što sam skontala u nedelju koliko smo pričali? Pogotovo ovo što je rekao, ovo ću pričati nebitno. Ti uopšte ne tražiš poltrone oko sebe, niti tražiš šta ti, ne znam... Niste na zadnjih 5 dana, ne, ima da se glupi, vidi više. Ne pričam ti to, nego sam po prvi put shvatila traži ovako. Traži da se sluša što se priča, ne bi li kuknjala više. Mani mi se, znam ja šta on misli. Znaš šta ona traži, Marko? Ona traži da, s obzirom da ovde za stolom, njegove greške nisu okrenute. To je baš ono što si rekla. Ja sam sad to rekla da je tebe to pogodilo što je rekao i rekla sam da nije istina da smo se mirili zbog poklona jer su pokloni stizali i kad smo zajedno i kad nismo. I da je ispraćen svaki rođendan i svaka slava i da su i drugi dobijali. I da to ne može da kaže. Ja, Marko, prošle godine, pa ja bi onda bio s Aleksandrom. Pa meni da. Je stalno stigao... Kakvi pokloni, crni, to je najveća. Zato sam mu rekla, izašao je zbog te rečenice što nije tako i nije istina to. Kaže, kako nije poslednji put ste se pomirili zbog parfema, kao, ej! A prekinuli 5 sati prije. Bože me sačuvaj. Ma dobro, tako ne priča. A boli me kurac neka priča, ali ne može da priča te stvari jer to nije istina. On je prvi koji je razbijao sve te iste poklone koliko su mu značili kao i ja. I onda Đedoviću, i onda neko ko živi sa mnom 15 meseci, indirektno kaže da sam ja materijalista i koristoljubiva osoba. Da se ja mirim. Pa ja sam taj koji je znao uzet poklon, bacit, razbit i napušit ljude što nas podržavaju. Nisam im pušio kurac. Sad je sve sam to rekla. Guši se tamo. Razumite? Ne mogu više to, ja ne mogu te stvari. Ja ne mogu to slušat. Možeš ti sve da slušaš. Uvatilo mene gušenje. Mene uvatilo gušenje. Ne, zato što se nikad nije radilo na tome da se zaštiti odnos. Uvijek se radilo na tome da zaštitim ja sebe, a da on zaštiti sebe. Nikad se nije štitio odnos. Bravo. Bravo. Koji me prezire. Dobro si skontala posle 9 meseci. Čovjekom koji me prezire, koji će sve okrenuti protiv mene. Viš, on kaže ja sjednem. On kao da sam ja otišla u pub, rekla Mićo, daj mi savjet. Ja sjedila ispod trema i čovjek mi prišao i rekao, digni glavu, nemaj plačeš. Marko, on mene prezire. On će sve okrenut protiv mene s njom, a protiv nje sa Dejanom. I u krug, taj vrti u krug. Kako mu šta odgovara i paša. Nema s takvim čovjekom. Ja jučer sam se iznervirao što ona neće da razgovara sa mnom. Samo zato što on sjedi pored nje. Nije istina. To je meni... Ne, nego zato što je režao kao ker. Jebi ga, mene se ne poznaje, o meni se priča. Tako da se priča. Meni se priđe iz razgovora, je vidjet će šta ću da uradim. Ko vas jebe, idite ko najveće blato napolje koje je igralo reality. Ko vam jebe mater i tebi i njoj. Ma baš me briga, pored svih epiteta, najmanji mi je epitet da sam igrala reality i da je tako izlazim. Jebe mi se baš više. Super, igrala si pičkom reality ekstra. Pa eto neka, pored svega što sam uradila, neka bude i ta priča. Ne interesuje me. Ja ne mislim tako. Pa neka bude. Ne zanima me. Divna dana. Ja ne mislim tako, ali ti kažem. Marijana! Kad pičkom igraš reality, onda te maze, paze, titraju ti kad sa pičkom igraš reality. Ne gaze te, ne svađaš se sa njima, ne vređaju te, ne pljuju te kad sa pičkom igraš, znaš. Ja znam, ja ti kažem da ja ne mislim tako, ali tako će te završiti. Ma boli me kurac kako ću završiti. Da Bog da završila ispod mosta obješena, eto tako trebam da završim. Ne. Jebe mi se baš kako ću više da završim. Nećeš zvaću ja Renata, ne sekiraj se. Da te vata dole. A da mi Karić kaže kao igra se reality kao zbog poklona i ovo i ono. Ne može to da kaže, jer to ni jedna osoba ne bi za... Da, neka kaže svoga ko šta misli. Neko mišljenje na ovo što vidio šta vi radite. Njego mišljenje, ima pravo da kaže. Ne vidim razloga, toliko nervozi. Ti isti pokloni završavali x puta kroz prozor, u jezeru, u smeću, ne znam nijak gdje. On kaže ono što on vidi šta radi, što to kaže.
Ta pravda nije njegov mišljenje. I ne zove mi kada kada zove mišljenje da se nije zabunio. Kaže, to je mišljenje, ok, će. Da mi je razlog da neko... Ti mišljenje ješ promijeniti. Mišljenje što ovaj debilčin uvijek, ti si Ava, ti si Ana, ti si Ava. Nikad nije pokušao da riješi na neki način nešto. To je između vas. To je između vas. Žena Marijanova. Čovjek sabira oko sebe ljude i govori šta će da uradi. I onda ja osjetim taj moment. Ja mu kažem sinoć, ja znam šta ti radiš. I sinoć, da se desio seks, poljubac ili bilo šta drugo, on bi ustao i rekao, evo sad sam ti dokazao da te mogu opet jebati, da opet mogu s tobom da imam šta hoću, a sad mrš, e tako bi bilo. Ma jeste, ja ću raditi, ja imam čime da mislim, čovječe, ja više nemam čime da mislim, jesi ti normalan? Ja da sam mislila, meni se ovo ništa ne bi izdešavalo ovdje. Evo, ja sam čuo 100 puta kada je rekao, sad ću raditi ovo, sad ću ono... Da, ne, juče. 100 puta spreda sam, ja čuo 100 puta. Da. Prvi sutra jebat će, 100 puta spreda. I kad se pomiri, ostane s njom u vezi nešto. A to govoriš kompleksa, ne što ga misli tako. Pa ti šta ja pričam sve vreme. To je cijela priča. I to kad mu kažeš o meni, materi vređamo. Kad upatim s argumentima, tako što radim. Nemamo, Viktore, ne mogu to. Vjeruj, to me... 100 puta je rekao, ja mogu da je vrati, mogu da joj ovo, mogu da joj razjebem, ovo mogu da... I kad se vrati, jel te ostavi? Ne ostavi. Pa o čemu pričaš onda? Znači, hvataš se za reči? Ne hvatam se za reči, pričam ti kako je bilo. A to je Stefan opet rekao. Ne, ali gledaj, njihovim postupcima su oni meni dali za pravo da ja to mogu da pomislim. Upravo sam to sad rekao. Kapiraš? Ne možete se da za postupke kad nešto što ti raskine 5 dana pred kraj realitija. Znaš ti koliko je tih poklona o kojima ti pričaš završilo u jezeru, u smeću, u ne znam nijak. Koliko puta ih je nabio na onu stvar i prokomentari su loše. Znam, ali ti kažem, da, svako ko... Evo, demantujte me, pomirite se. Šta ja tebe da demantujem, da se mirim i da se koljem ovdje da bi vi imali o čemu da komentarišete? Onda prihvati moje mišljenje. Evo, prihvatam tvoje mišljenje. Zaboli me dupe šta mislite. Evo, prihvatam. Halo. Ajde, nama je reality ovdje, nama borba traje od prvog dana više ovdje. O čemu se priča do posljednjeg? Mi do posljednjeg ovdje vodimo ratove dok se drugi jebu. Ne bolje mi pričati neke stvari. I posljednjih dana optužujete jedno drugo da se igrate. A neka, ali opet do posljednjeg dana dajemo sve od sebe da se neke stvari objasne. Da li on priča u svoju korist ili ja u svoju korist, nije bitno. Slažem se. Mi nismo pauzirali ni jednom. Kod nas pauza nije postojala. Naravno, slažem. Nismo roštiljali ovdje, ležali na ležaljkama dok su se drugi zajebavali, jebavali i svađali. I borili se na načine, na ovakav ili onakav vi ste se borili, na pravi ili pogrešan. Nego su kurvetine ulijetale u odnose, širile pičke, znale da on ustaje da govori da mene voli, ali se nađu tu, znaš, kao happy. Nego kažeš, slušaj Ološu, ti si rekao da voliš tu djevojku, mršu pičku materinu od mene. Šta ti očekaj? Razumeš? Nego znaš, kad im se zadrma tlo pod nogama za ispadanje, evo ih da rašire pičku. E to je igra realitija. Da raširiš pičku čovjeku za kojeg znaš da voli drugu ženu. A onda ćete meni, koja sam prošla sa njim ovdje sve i svašto da kažete kako mi igramo reality. Ne nego, vi kurve i kurvari igrate reality. Širite muda i širite pičke osobama koje nisu normalne. To se apsolutno radi. Znaš, pa onda ustanu i kažu, prva ova Sanja, meni je greška, namazana sam govnima. Pa onda dođeš i raširiš ponovo pičku koju bi raširila i večeras da te on hoće. Razumeš? Nemoj da mi solite pamet, ja debil nisam. Ja mogu biti bolesna u raznim situacijama, u svađama sa njim, da mu jebem sve po spisku. Ali od mene ovdje debila ne može niko praviti. Naravno da sam u pravu. Naravno da sam u pravu. Krivam kurac što sjednete na kurac nekog ko voli nekog drugog. Mršu pičku materinu od mene svi redom. Znaš, pa plakanje pa razbijanje. Za mene nije dobra osoba kad vidiš da je neko u bolu, da nekom nije dobro, da znaš šta je prošao sa tim nekim, da ti sjediš na zidiću i smiješ se. To je odnos prema tebi. Koliko god on tu zahtjevao. To je odnos prema tebi. Tako je. Odnos prema tebi, a njega tu ne brani. Naravno. To je odnos prema tebi. Nema odbrane od toga. Odnos prema tebi, da. Naravno. A on njega, to veze s mojim nema. To ništa je prema tebi, to su pravo.
ali... Ne, jeste odnosno... nelogično, kažeš da si s nekim valio u gomilu i da se ništa... Da. Naravno da je nelogično. Ja doživljavam ovde stresove i nervne slomove, njih boli pička. E, ali upravo ovim naletom iskrenosti sada što si imala, si upravo rekla šta misliš. A to je da ni ton, ni tone igraju reality, samo da su bolesni ljudi. Ne, nego, Marko, bolesti su se stvari izdešavale, dobro, razumeš? Mislim, da, Mila, ne mislim stvari. Treba se suočiti sa tim stvarima. Zato nije normalno, jutros, bježim koliko mogu, zato trudim sam ti se. Ti jutros onako pričao, Dalila, slučajno smo se uhvatili, nisi mogla ti da smisliš ništa, niti ja. Slučajno smo se uhvatili. Nismo zarad gledalaca pričali jer sam video na kraju da nemamo bubice ni ti ni ja, Dalila. Ja to znam. Ali ne znam dokle ćete tako da radite. I jeste 9 meseci, 10 vi, ja s vama 9. Ste se za nešto borili, za obzirom zašto, Dalila, da na kraju kažete jedno drugom, ti se pereš, ti glumiš žrtvu, jeste vi, no to, mislim, to je opet igranje reality, kao kad se neko pere, to je reality, kad neko žrtvu. Nije, evo ustav, ja sam ti rekao, ni, ne. Ne. Šta je razlika da li ste sad u vezi ili niste u vezi kad imate ovakve razgovore? Nema razlike, znači nema pranja i nema žrtava. A ko priča više o žrtvama? Pa ja ti kažem da nema. Jevem ti, žrtve ja. Ovo je glumljenje tamo žrtve. Ja sam na vezenja konjima. Onda sjediš. Onda sjediš. A znaš da je neko samo do prije sat vremena na krevetu bio sa djevojkom koju voli i sa kojom obavlja razgovor kakav god. E to je, kad pičkica zasvrbi od ispadanja. Ja ne bi sad da ispadnem. A ne možete još biti kinani, oni su nebitni. One su ovo, evo. To nije tvoj problem ušte. One su ovo, evo. Ne baci se na to, veze smo znao nema. Ti imaš šans, izdeš ovde kao dama, rekao se fino, čuti, ne ulazi u raz... Evo, čuješ raspravi, govoriš gluposti, plačeš, ispadaš do galetine. To ne radi, budi dama. Čutiš i budeš dama. To ti govori 5 dana, ti 5 dana ideš kuću sve. Znaš što ćeš pretvoriti, neko sam fin. Znaš šta ličiš, kad tako radiš, ličiš na Majma Rigovića. To sam rekao prije 7 dana. Budi dama, šta god kažete, samo hvala, hvala bivši, kraj priče. Neko lomi zjedve, bolite kurac, neko lupa glavu, bolite kurac. Ne, ti mu daješ za pravo da si stati. A jeste, ona ovakva kakva jeste, 10 meseci, sad će kao klima. Ne, ja kažem šta treba, ne, treba da je grizu, ne, bravo, bravo, pa to neko da, bravo. Pa bravo, pa eto, bravo, eto, samo vinju savjeti, bravo. Samo je Sanda, daj takav savjet. Jer ti je bila u VSF Filip od sada? Nikad. Pa to je završena priča, evo, sve ti je rekla. Ona je već 10 meseci s njim u vezi. Ona je već 10 meseci s njim u vezi. Treba ti da se, rekao sam fino, ne treba se svađati ako budeš dama. Prijatno, lako noć, doviđenja. Posle da više ideš tam, rekao sam, izdeš 6 dana da se narobi. Ovo samo sebe kanal. Evo, opet su kanal. Sad se svađa sa sajem, sa svima, ništa to nije potrebno. Boli me, kurac, više pa, dobro, s kim okay. Svađati. Okej, okay. Rekao sam to. Stefan Kraće je rekao ono što misli, nego mišljenje, viđenje onoga što svi radi. Kažeš, okej, okay, tvoje mišljenje.